Ono što je jako važno za vas u školi, gospodine Branković, jeste uspeh učenika. Poznate da na brojnim takmičenjima vaši učenici postižu dobre rezultate. Kakvi su rezultati na maloj maturi? Da li ste tu zadovoljni? Rezultati su na maloj maturi upravo i onakvi kakve smo očekivali. Naravno, uvek može bolje. U skladu su sa ocenama koje učenici imaju. Najviše me raduje što je mali broj učenika koji imaju od 0 do 5 poena, nijedan učenik iz nijednog predmeta nema nulu. Jedan učenik iz srpskog jezika ima 20 poena, jedan 19, dva učenika imaju po 20 poena iz matematike. Kombinovani test je na nivou cele Republike malo slabije urađen. Pitanja su bila ispremetena po predmetima, tako da su deca u prvom mahu mislila da su testovi skroz različiti, ali isto imamo 17,5 poena i najveći broj učenika nam ima od 10 do 15 poena, 52 učenika. Sve u svemu možemo da budemo zadovoljni jer rezultati su onakvi kakvi smo i očekivali u skladu sa ocenama. Ono što je takođe važno, drugi deo mog pitanja se odnosi na one redovne poslove koje imate tokom leta, kada su učenici na raspustu, tako da verujem da i ove godine su brojni poslovi pred vama. Šta biste od najvažnijih poslova izdvojili? Mnogi misle da smo mi već na raspustu i da škole uopšte ne rade, međutim, kod nas se poslovi sve više otvaraju i stvarno smo užurbani i radimo, upravo će i roditeljski da budu 28. juna, sednice su u toku, upravo se završila sednica pedagoškog kolegijuma, takođe poslovi oko uređenja i radova. Mi imamo jednu veliku investiciju koja je već počela, radi se grejanje na pelet, to je u okviru projekta energetske efikasnosti, radovi su u toku. Takođe projektna dokumentacija za dvorište je gotova, čekamo da vidimo da li ćemo dobiti sredstva iz Ministarstva privrede. Ukoliko dobijemo ta sredstva, sa sredstvima koja već imamo, bit ćemo u mogućnosti da u jednom mahu raspišemo javnu nabavku i da radimo celo dvorište. Ako ne, onda ćemo raditi sa onoliko para koliko imamo. Ako se ne varam, dobar deo poslova se očekuje i u dislociranom odeljenju u Cerovi. Pa jeste, u planu je, još uvek ne znamo, ali dosta je ruiniran krov, pa ćemo vidjeti ako uspemo nešto da uradimo, da popravimo krov. Jer šteta je da se onakva zgrada uruši.